Ja sa pozície zamenika direktora prezlazim samo na poziciju direktora, što je, priznaćete, neki mali pomak. Bio sam ja tu, komunala zadnjih 12 godina posluje pozitivno, uspešno, svakim danom podiže nivo svojih usluga, ispunjava zahteve, prohteve i želje Piroćanaca i verujem da ćemo tako nastaviti i u mom četvrogodišnjem mandatu, ako on bude toliko trajan. Nemamo tih finansijskih problema, na sreću, što nam omogućava da ulažemo u dalji razvoj i to je jedan model koji daje uspjeh.